Direktorka, proslava dana škole 8. septembar večeras će biti zaokružena ovom svečanom akademijom ovde. Potrudili su se i vaši kolege i učenici. Pa evo, recite nam, kako ste danas proslavili? Kako ste zadovoljni obeležavanjem ove godišnjice? I eto da kažemo šta će biti sada na svečanoj akademiji. Pa mi danas slavimo 55 godina, 55. rođendan škole 8. septembar, bilo je radno i svečano celog dana i ja sam jako zadovoljna, aktivnosti je bilo u toku celog ovog dana, bile su sportske aktivnosti, dodela nagrada učenicima, dve priredbe, evo sada smo pred svečanom akademijom, ko je dobio jedinicu, učenici i oni koji su pripremali priredbu, nastavnici su se jako potrudili da ta priredba bude onako dostojna rođendana koji škola slavi. Takođe imamo i promociju trećeg broja elektronskog časopisa, tu je mala redakcija zajedno sa odraslima se potrudila da prikaže sve ono što je bilo od kraja godine do sada aktivno, aktuelno i bitno za našu školu. Karakteristično za vašu školu je da je dan škole upravo i sam početak školske godine. Možemo li da kažemo sada da smo spremni posle ove proslave da krenemo u nove radne pobede? Da, mi smo izvršili sve neophodne pripreme za početak, za 1. septembar. Međutim, nekako uvek čekamo taj dan škole, taj 8. septembar, da bismo posle toga krenuli punim elanom u nove radne pobede. Veliko hvala i puno uspeha. Hvala vam.